a sada govorimo i radimo jednu retrospektivu Nišvil Jazz Festivala, muzičkog festivala. Ne znam da će složiti moj gost Ivan Blagojević, jer je to apsolutno da zadovolji festival, da zadovolji sve muzičke ukuse. Neverovatno je kako tvrđava i grad Niš živi u tih nedelju dana. Mogu mi od 2. do 11. avgusta je trajao festival, ali poslednje 4 dana i Niška tvrđava je nešto što, kako Petar Jenjatović i kako Peca Popović rekoše, što može da se poredi malo po nekim elementima i sa Woodstockom. Neverovatna atmosfera u Niškoj tvrđavi. Zaista, vreme kada smo svi mi Nišli ponosni na svoj grad, ponosni na ono što imamo. Čini mi se ponekad i nismo svesni šta i kakvo bogatstvo imamo. Reći Ivan Blagojević, ti Žiko i vinovinari iz Niša često se ponavljate, boga mi sada i svi srpski novinari u kvalifikaciji i komentarima Nišvila, ali Ivane, to je prosto tako. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan vašim gledalcima. Hvala. Mogu na početku jedno pitanje koje je za mene enigma. Budući da učestvujem u pripremi raznih manifestacija i događaja ovde u Nišu i znam koliko problema ima i znam da uvek nešto nešto ima, kako je moguće na 20 lokacija, na 20 mesta, sa 1000, koliko je prodefilovalo učesnika, omogućiti da sve funkcioniše besprekorno, u redu, da se zna ko si, ko vodu nosi, da program teče nesmetano i da nema problema? Kako je to moguće? Na onakvom prostoru, sa onoliko bina, sa onoliko razlak, sa onoliko tehnike, usluge i svega toga. E, to je enigma za mnoge. Interesantno da nas i to stranci pitaju. Pogotovo organizatori festivala. Ovde dolazi dosta direktora. Pre svega jazz festivala, impresarija, menadžera i tako. Pa ne znam, mislim da smo iz godine u godinu ispravljali greške. Prosto smo išli tim sistemom. 2009. kad smo izašli na plato, polomili smo noge po mraku, nismo znali da povežemo struju, nismo znali da prebacimo kablove preko krošenja drveća. Sada je to, kažem, čini mi se bolje nego prethodnih godina, taj tehnički deo. Jer, realno, poslednjih mesec dana su pakao za nas organizatori, a poslednjih 10 se spava maksimum par sati. I meni je ovo daleko najteži festival do sad. Ja mislim da sam bio pod punom koncentracijom svih dana i da, pa jedva sam izdržao, čini mi se. Jeste osetili taj deo pozitivne atmosfere? Da li imate vremena da vidite Nišlije? Ja sam malo propisao petak, dolazim u tvrđavu, čujem Pecu Popovića, stajem, pratim vreme kada će program na glavnom main stage-u, slušam neverovatno zanimljivu priču. Ono vreme ide, ja bih ostao, ali želim i ono parče da vidim. Odlazim na koncert Maline Moje, ona me zanimala onako, i zbog fizičkog izgleda, i zbog to što ste najavili da je jedan od 10 najboljih ženskih gitarista, što je opravdala. Onda gledamo njen nastup, posle toga čujem TBF, čujem hip-hopere na onom stage-u na severu tvrđave, odlazimo tamo, bude otprilike na početku koncerta par desetina ljudi, na kraju 1000 ljudi bude, vraća se da čuješ Love Hunterse i Mileta, i vratiš se na main stage, krene svirka da vidiš mladi kako se osjećaju, onda kao u Woodstocku sedeš na travicu, leđa u leđa, malo odmoriš i shvatiš da je veče prošlo, a još mnogo toga se izdešavalo. Subota takođe. Pa poenta je, bar ja sam uvijek tako doživljavao, da ne treba da bude dosadno ljudima. Znači, spajajući dva koncepta, kad sam radio kao reditelj, ja sam upravo o tome vodio računa da zadovoljim ukuse znalaca, a da nijednog trenutka ne bude dosadno prosečnoj publici koja možda i ne razume baš puno džez. Tako da je to zaživelo, a mislim da smo uveli lepo kroz muzej koji je ove godine najbolje bio osvetljen do sada i imao zaista moćan program, do striporame koja je delovala konačno na način. I to je dobro što ste promenili lokaciju striporame. Tu je kod Mostića i bilo je živo na tom punktu. I spojili smo jazz book session i striporamu na istom prostoru. Pomerili praktično svirku odatle da ne bi se zvukovi sudarali sa filmom na letnjoj pozornici. Eto, Jazz for Kids je bio jako simpatičan. Tu su deca mogla da uče elementarne stvari i o teatru i o muzici.
Pa i film je bio svuda razbacan, videli ste ljude koji leže u ležaljkama i gledaju ove, pored Salona 77 filmove, to je taj movie dream, kako sam ga zamislio, ovamo Kristina Stage je na Charlie Chaplina. Velkom stage i... kod muzeja, to te te opomenuo, zanimljiv program. Da, i to je praktično taj glavni uvod, ali ove godine teatar zaista započeo svoj život i malo duže trajao nego... Inače, prošle godine je opravdao, čini mi se, i očekivanja. Film je imao sjajno otvaranje sa Pavarotijem. Pavarotijem, da. I live koncertom tri tenora iz Bugarske, koji su baš zapalili publiku. Svaki segment ima svoje favorite. Program je bio izbalansiran. Svi dana, možda je prvog dana malo bilo ovako. Donosili ste dobre odluke, Ivane Blagoviću, kad je bilo nevreme, najava nevremena, sjajna reakcija da predstavu, bez obzira što nije mogao veliki broj ljudi, preselite u Narodno pozorište. To je odlična odluka na vreme doneta. Jeste. Izbjegli smo neprijatnost otkazivanja. Pa da, imali smo taj prvi udar, tako da je možda i najbolja predstava Stella Polaris iz Norveške prekinuta na pola. Pa što su pobedinom leteli suncobrani. Ogromnih razmera, 4 metra. Dobro da su glumci izbjegli na štulama pre toga. Ali smo održali to otvaranje ispred Kalče i imali taj spektakl u najavi, a onda je, naravno, pozorište spasilo bar dve predstave tih dana. Srećamo da se vreme primirilo i glavni program je bez daška vetra, moram reći prvi put, i nas više plaši vetar nego kiša organizatora. I to je pre par godina i bio slučaj. Bilo mi sam izdik vreme. Definitivno, te noći i to već. Evo, gledamo kadrove, mnogo materijala snimljeno, to kako profesionalci... To je upravo Stella Polaris ispred Kalče, otvaranje teatarskog festivala. E sad, govorit ćemo, Ivane, o strancima. Juče se razgovarao sa konobarom iz jednog uglednog restorana, kafića tu nedaleko od Tvrđave, koji kaže nikad više stranaca. U svakom trenutku, barem 60% gostiju bili su stranci, pa on komentariše, Ameri su ipak ono... najskloniji da časte, govorili su o tim momentima, oni su skloni dobru napojnicu da daju. Kod njih je 20% navika da se ostavlja. Da, Ameri su, kaže, izdašni, za razliku od Italijana, Francuza koji plaćaju cent. Pa mi je govorio o Rusima, Ukrajincima i kaže ove godine mnogo više Albanaca iz Albanije koji su došli na Niški jazz festival. Kaže, Italijani, Francuzi, ja sam tu i zapisao. Evo ovako, kaže, najbrojniji Italijani, Francuzi, Ukrajinci, Rusi, Albanci i Mađari, koji su takođe uz Ameri po napojnicama broj 1, zatim Rusi i Mađari na mesto broj 3. Da, pojačalo se. Mnogo stranaca. Ja sam Slovence, na primjer, video Oni dolaze već petu godinu, ta grupa Slovenaca dolazi već petu godinu na Nišvil. Ja sam ih upoznao prvi put sada. I sjajni su bili, tako spontani, tako kod kuće. Raspitivali su o restoranima. Ja im održao čas gde, kako, šta, na kom mestu u Nišvil. Imaš iskustva. Iskustva, srećom, bogati srećom. Dakle, hajmo i taj moment da govorimo. Koliko to znači za grad? Pretpostavljam da je grad jeste svestan i saveznik Nišvil jazz festivala. Svestan činjenice da dosta para ostane. Dosta para ostane gradu. Pa grad pomaže Nišvil najviše, sa 33 miliona i nekom to izgleda strašno veliki novac, to je 260-270 hiljada eura. To je dovoljno za tehničke troškove Nišvila. Naravno da nije dovoljno ni za jednog izvođača, mi moramo da se snađemo sve što. Ali moja priča je otprilike da tri puta više grad inkasira u ovoj varijanti. Da se to vraća kroz prihode, jer postoji i direktno i indirektno oporezivanje, pa onda mi platimo sami 2000 prenoćišta, recimo Nišvil. Pa onda vlasnici hotela plate poreze i doprinose zaposlenima. Taj porez i doprinosi se sliju u gradsku kasu. Tu čak najbolje prolazi Republika, jer ubira ogroman PDV, a vrlo malo vraća Nišvilu. I to sam to da kažem. Kako Republika ne prepozna Nišvil jazz festival? A odavno je izašao iz okvira... Ja bi se posle vratio na tu temu. Sad sam htio da kažem vest koju sam juče čuo, da su zaposleni na Ćele Kuli, Medijani, muzeju, bili šokirani ove godine. Koliki su im pazari? Koliko su donosili da predaju pazare, da im se to nikad nije donosilo. Što znači da su stranci mimo Nišvila hrlili. Mi znamo da Nišvil pomaže ugostiteljstvo, hotelijerstvo, da se tu puni kapaciteti, ali da će biti pune kulturne institucije, to je već od ove godine novina.
Evo, par momenta, jedan moj prijatelj bavi se turizmom i vozi ove strance i pokazuje im prirodne lepote, Sićevačku klisuru, pa samo fotografije i snimke koje mi je poslao minulih nekoliko dana, on me zove sa komšo, komšo kaže, evo me sa 10 novinara iz Austrije, ovo je grupa Italijana, Sićevačka klisura, pa ovde imam Poljake, ne znam da li ste znali da su Poljaci bili, grupa Poljaka je pristupio. Znači, brojni snimci sa terena iz okoline Niša, pretpostavljam, ti ljudi tokom dana žele da iskoriste vreme da upoznaju Niš i okolinu. Eto, to pa ja samo teško, detalji. Teško da propratim sve, zaista i festival ne vidim. Od Jurnjave po Tvrđavi, tad prepešačim desetine kilometara i onda gledam naknadno na snimcima. Mi imamo toliko snimljenog materijala da onda i pregledam i nastupe i velikih zvezda. Možda sam se slikao sa eto, tvojom omiljenom malinom. Lepo izgledala, onaj kombinizom. Christianom Scottom i Geldofom. To je jedine muzičare koje sam ja stigao da pozdravim. Ili... praktično u ovoj gužvi. Ja sam čekao njen tweet kada je zatražila od publike da se slika i zahvalila si, poslala ljubav Srbiji. I to je lepa fotografija. Bilo odušenje, čini se da je najviše energije. Nije sad što onako vizuelno jako lepo izgleda da vidiš jednu damu sa gitarom. Da, ona je lepa žena, izgodna. Manekenka u Americi. Ali definitivno je isprašila i to je bila jedna kompletna slika, ostavila jak utisak. Evo, predlažem da je malo čujemo. E da. Polovično nije imala novca za... Pa za jednu nogavicu, šta ćemo? Ivane, ipak, po komentarima na društvenim mrežama, uz sve hvalospeve, ja ove godine nisam pročitao nijedan negativni komentar za Nišvil. E, ne znam da li si ti pročitao. Da, ima. Uvek ima. Uvek ima onim kojima sve smeta. Evo, njima će sve. Tako da, ne mogu se pomiriti svi ukusi. Naravno da postoje i oni koji bi želeli da se Nišvil vrati u salu vojske Jugoslavije, da ima onu atmosferu iz tog perioda i da njih 800 uživa u nekom free džezu. Postoje takvi poznavaoci džeza, međutim, mi smo imali mnogo veću ambiciju i taj deo smo segmenta gurnuli u prva tri benda. Ako želite istinski džez, dođite da slušate prvi ili drugi bend. Apsolutno ste upravo pomerili ste granice tog izvornog Nišvil džez festivala i posle 25 godina to je muzički festival, festival festivala, kako ste govorili, u organizaciji. I meni je jako drago i mislim da je kvalitet više i veliki, veliki skok, jer imamo apsolutno sve muzičke pravce. Od čvrstog roka, na primjer što je Lao Hunters izvodio, znači čvrsti šestog, do hip-hopa i te elektronske muzike. Da, da je bila jako posećena, mislim da je subota. Najviše čini mi se. Subota obarla rekord, da. Približila se main stage u subotu ta scena i to je za taj tip muzike zaista neverovatno pristojna publika. Jeste. Inače, ono što je Peca Popović napisao da ovde nećete videti iznošenje drogiranih i pijanih na Nišvilu, nećete videti nikog ko je ljut. Nezadovoljan i tako. Sećamo se ove godine Exit festivala i progutane igle i, nažalost, mnogo, mnogo intervencija upravo zbog predoziranja ili već tih neprijatnih situacija do alkoholisanih stanja. Neki slike koji su pratili Exit toga... Ni jedan jedini incident, ni tuča, one sporadične što mogu da se desi kad popijete neko piće. Ničega nije bilo. Ljudi su toliko ozračili pozitivnom energijom da je onda sasvim normalno kad vidite bake, deke, unuke na festivalu. To je od 7 do 7 jedini festival koji, čini mi se, u Evropi objedinjuje sve starosne dobi. I kako napraviti festival da zadovolji sve ukuse? Dakle, čak je bilo i regija, bilo i bluza. To je neverovatno. Ne može čovek da stigne sad... To se neko da kaže, naročito ljubitelji muzike, kako u ta četiri zgusnuta dana zadovoljiti svoju ukuse, znati želju i sve to? Pa bilo je i mnogo edukacije. Pored toga što svi mladi sad formiraju svoje muzičke ukuse na nekim drugim osnovama, na glavnim binama, na workshopu, mladi muzičari dobijaju nemerljivo znanje. Christian Scott je održao takve workshopove. On je najskuplja zvezda na Nišvilu od klasičnih džezera zaista i buduća velika, velika zvezda, ne samo New Orleansa, nego i
Amerike u celosti. Stjepo Gutje je držao tri workshopa. On je to bio oduševljen. Pun utisaka, toliko je, njemu je to najznačajnije na festivalu. A mi smo paralelno sa tim držali i Serbian Showcase. Znači, sve ove direktore koje sam ja doveo sada na festival, počeo od Kong Shi Chinga iz Hong Konga, Indre Jukaite Kaunasa, bilo je tu puno, puno ljudi. Oni su pratili samo srpske bendove u Oficirskom domu. I svaki bend imao 25 minuta se predstavi i podeli svoj materijal, vizit karte i da eventualno, da je bio i nekoliko izdavača značajnih je bilo. Tako da se ja nadam da će oni ugovoriti neke koncerte i možda im neko izdati album. To je važna stvar za nacionalnu promociju i kako da objasnite svim komisijama u Ministarstvu kulture šta je nacionalni interes kad vas odbio sa takvim projektom. I o tome ćemo da pričamo. Prosto ne shvatimo. Svaki punkt ima svoju publiku. I dobro što ste Striporamu izmestili, dali joj malo naznačuju. Tamo sam vidio radionicu. Ona ima svetski nivo. Radionicu stripa sam vidio. I toliko publike, toliko interesovanja. Bukvalno svaki punkt, svaki stage, svako mesto gde se odvio neki događaj ima svoju publiku. Nigde nije bilo prazno, nigde nije bilo neprijatno izvođačima. Pa svake godine zapisujemo greške prethodnih godina i pomeramo i sad je ovo bio definitivni iskorak da na neki način maknemo jednu binu, žrtvujemo jedan deo, ali eto, vratili smo kroz hip-hopa i ostao opet tih 1000 izvođača. Ništa nismo uštedeli, što nam jeste na neki način bio cilj, jer budžet je u velikoj opasnosti festivala i onda smo mi pričali u medijima da je ove godine to možda Labudova pesma Nišvila, ali ajde neka bude najlepša moguća, pa čak i ako je to pesma umirućeg Labuda. Jo, taman posla da ova priča i ovaj san koji sanjamo kroz Nišvilu ne bude nastavljen. A mi smo stigli do cilja. Zaokružili smo 25 godina. I prosto, ja sam diplomirao ekonomiju, iako se 10 godina bavio pozorišnom režijom. Ja smatram da nisam zaslužio tu diplomu jer ne mogu da napravim dobit na Nišvilu. Prosto smo u situaciji da prenosimo gubitke u svaku sledeću godinu i da strpljivo molimo ljude iz tehnike da sačekaju. Teško je u tim okolnostima jer osim grada zaista nema pomoći nijotkuda. Od sponzora katastrofa, raspad sponzorskog tima, velike kompanije tipa Philip Morris, naftne industrije napustile su Nišvil, Telekom, Dunav. A kako ne prepoznaju svoj interes? Leoni ove kako godine. Kako ne prepoznaju svoj interes? To mi nije jasno. Nešto... Na ovakvom festivalu, da li možda igra ulogu neki drugi lobi? Jer svakom je interes da bude na mestu gde prodefiluje 200 hiljada ljudi, ne znam koliko, 160 smo rekli da je pratilo programe, ako uzmemo sve one koji su prošli kroz Tvrđavu i minulih dana, brojka je sigurno veća. Izuzev, je mnogo stranaca. Izuzev par niških firmi koje su ukapirale to, tipa Benlin Food, tipa Flu Electro. I od ove godine je nova firma Better Collective. Ostali nam redovno šalju dopise da kultura nije više u žiži interesovanja njihove marketing kampanje. Da li zaista misle da 200.000 posjetilaca koji bi vidjeli njihovu poslovnu poruku nije to? Ja ne razumem zaista i bojim se da zaista treba da postoji lobi što političara, čak poslanika, odbornika, da bi se pribavio svaki pojedinačni sponsor. Ne znam, apsolutno. Mislim da je ovo čak i posle 25 godine prekretnice. Uspeli smo da zadržimo nivo od prošle godine, jer prošla godina bila, onako što kažemo, festival i neki vrh. Taj nivo, strahovao sam. A izbog Niša, i tu smo čitali živo, da li to može? Može da se održi, ali je veliki zadatak, zaista veliki zadatak. I to, Boga mi, mnogo košta. To su mnogi se pitali, a koliko ovo košta? Pa mnogo košta. Eto, Ratko Zjača je rekao na preskonferenciji, pošto je on iz Rotterdama, i tamo se održava jedan od najvećih jazz festivala, koji jeste jači od Nišvila, to je Norci, da je njihov budžet preko 20 miliona eura. Znači, mi sa 500-600 hiljada eura nemamo šta da tražimo u toj konkurenciji gde nas je Guardian strpao 10 najboljih evropskih festivala. Znači, ne dočepamo li sa tih milion eura
Da, pola toga ide na tehničke, podizanje tehničkog kvaliteta, pola miliona na izvođače. Nema šanse da opstanemo u ovom visokom društvu. Morali bi da režemo programe, a svi kažu, ba šta će vam ovoliko besplatnih programa? Pa odsecite to, držite samo main program. Šta će vam to? A to je poenta i suština celog kulturnog turizma. I nemoj da odustajte od toga. I prihoda grada i prihoda države. Suština su ti prateći programi. Zaradio naš prijatelj na ulazu koji prodaje kokice. Zaradili su i ljudi koji su... Belmuš se prodavao, otišlo sve, čak i oni. Pa onda smo imali onaj full... Da, pa food corner je sastavni deo svakog festivala. I to treba. Koliko nas neki kritikuju, to je neophodno da publika ne bi izlazila iz tvrđave kada gladni. Znači, nemamo mi tu neki interes da zaradimo, naprotiv. Ali treba to. Oni dobijaju tu maltene besplatno i struju i prostor i sve to. Ali je jako bitno da publika bude tu. Da ne pravi pauzu, da nego filmovi su bili jako posećeni, recimo, unutar tvrđave na samoj livadi. I zašto ne popiti pivo tu, pojesti giros ili... Giros, da. Lepa je stvar, zato što kažem ovo privane, zaista, lepa je stvar na onoj travi, a vremenom više onako, sedeš na travu, lepo, Medijana ispratila sve to, pripremila tvrđu, sedeš. Yes, i druga stvar, da pohvalimo, ne znam ko je to radio, a trebalo bi da znam, ko je sredio one stare ateljeje? Najviše fotografije sa ateljeje i to je sada imalo smisla. Iako su oni razrušeni sa onim muralima, sa džez motivima, ono je mesto izgledao predivno. Pa to je grupa mladih umetnika koja je došla kod mene. Jedna je bila Dunja Ćirić, pa sticama okolnosti nije učestvovala, ali je svakako inicijator ideje. I sin Dragana Perića. I Eško koji je ranije radio za Nišvil, recimo... grafit Solomona Barka, čuveno još 2010. Njih dvojica su u stvari odradili čitav posao, sticajem okolosti Dunja nije mogla. Čim su došli s idejom, ja sam znao da je to što želim. Bar dok ne porušimo te ateljeje, ajde da izgledaju lepo. Jer jednog dana možda grad dođe na ideju da Nišvilu pokloni taj prostor. Pa da Nišvil tu napravi jazz klub, da napravi radionice, galeriju, i da to bude mjesto gdje će se okupljati mladi umetnici i raditi, a da se putem nekog velikog projekta nađu sredstva da se izgradi, renoviraju svi ti ateljeji. Naravno da bi se iselila stolarska radionica Ekipa Medijane i napravila jedna celina. Kažem, odskoro mi je ta ideja u glavi. Niste daleko od te ideje ako... I naš muzej praktično bi trebao da ima neke dodatne postavke, jer mi imamo mnogo eksponata naših izvođača, treba to odraditi. Sam završetak tih izgradnih ateljeja ove godine bio zid za pozorišnu predstavu Mamu mu jebem, koja je prvi počela, tako se zvala predstava. I tu je bilo toliko ljudi koje je sedalo pored srušenih ateljeja da, recimo, treba ostaviti jedan zid, čak i kad se renovira taj porušeni, da bude deo sećanja na nekadašnji prostor. I da bi se igrale slične predstave u tom prostoru. Pomenuli ste Dragana Perića, radio sam reportažu o njemu i njegovoj školi slikanje, baš u tim etapima. Pa vidite gore i da piše, posvećeno mom ocu. E, nisam vidio to, sa svi ljudi se slikaju i fantastično. 10.000 fotografija je napravljeno. Toliko? Da. Hajmo da vidimo malo delić atmosfere sa Nišvila, imamo obaveze oko reklama, pa nekako, uvek je malo vremena kad pričamo sa ovakvim čovekom kao što je Ivan Blagojević. Adrenaline, here it comes again, feed my belly. Fill me with reverence, magnificence. I want you to give it all to me, get into me, cause I won't hurt you. I like it, I like it, I like it, I like it a little, I like it, I like it. I like it a little, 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 I like it, cause I got dirt underneath my fingernails,
Evo, nekako tu smo iskoristili ovu pauzu da pričamo. Ivan Blagojević, direktor, osnivač, čovek, alfa i omega, Nišvil jazz festivala, naš gost. Pa ajmo sada o Bobu Geldofu, poslednje veče, ovacije publike, irska muzika i njegovi komentari sa Sabine su bili jako simpatični. I zanimljivi, mora se prizna, kaže, ajmo nekoliko taktova, pa onda osvira, kaže, aj sad ono što najbolje radimo, sjajna reakcija publike i jedno, definitivno najveće ime. Da, medijski svakako. Medijski, tako. Najeksponiranija zvezda sa ovog festivala i 3 godine smo nešto pregovarali, cenkali se. Mi smo vrlo drski, bezobrazni, kad treba da oborimo cenu zvezdama. Tako da smo ove godine uspeli da ga ubedimo, a pomogli su nam neki organizatori festivala u Stuttgartu koji su mu dali savjet da obavezno ide na Nišvil, što je sam rekao na preskonferenciji. I on je dosta kasnio. Kažem, ja sam na presu rekao da su Irci i Srbi vrlo slični i zaista jesmo kao narodi tvrdoglavi, svojeglavi i specifični. I eto, on je maltene ispo Srbinu u toj priči jer je doleto Air Srbijom. Zaista? jeste da je kasnio, što je opet se uklapao srpske priče. Ja. I onda je onako malo izmoren. Ugovor je pisalo 10 minuta pre konferencije. On je 30 minuta držao presu. 30? Da, odgovarao na pitanja, strpljivo je obradio, to je bugarska nacionalna televizija, novinarka je došla da postavlja pitanja i tako svi su imali šta da ga pitaju. I onda je ovako, delovao mi je jako izmoren. Na koncertu se već, kad je video atmosferu, potpuno reparirao i u backstage-u je ono sa nekoliko peškira, cedio se bukvalno, ali je bio presrećan, presrećan. I sad, mislim da je bila zbunjena i dotična gospođa u petak, malina moje i Kristijansko, bili su iznenađeni reakcijom publike koliko to masovno izgleda. Da li je i ovo za njih, aj sad ti si bio sa njima, da li je to i za njih iznenađeni? Očito da to nisu očekivali u Nišu. Pa šok, šok, pogotovo za džezere koji su navikli da sviraju, recimo, u Blue Notu, čuvenom njujorškom Blue Notu, teško da može da stane 400 ljudi, jel? I onda kad dođu na ovakav, pa recimo rock auditorijum s polja gledano, jel? I da ih pritom pažljivo slušaju. Pa Kenny Werner kvartet zadnjeg dana koji je svirao pre Bob Geldofa ima apsolutnu tišinu. Dobio ovacije kao rock zvezde, zaista. Prosto publika naučila da prepoznaje umetnike i velike svirače. Tu nema greške sada. I koliko su oni željni igranja, oni će vrlo pažljivo se primiriti i aplaudirati i vrištati čak na određene solo deonice saksofona, klavira i to je velika vrednost Nišvila u ovom momentu publika. Reakcija. Jeste u jednom trenutku... Baš se namučimo da ih dovedemo, zaista. Prvi put. Već sledeći put oni nas zovu. Jer sad će ispričati oni svojim kolegama, doći će to do najvećih zvezda i mislim da ćemo imati malo lakši posao da narednih godina bukiramo skuplja imena bez ovoliko filozofiranja agenata, jer sam Bob Geldof ima 3 agenta u nizu. Tako da smo mi od 3. kupili koncert. Svako se ugradi po 10% ili 15% i onda cena ode gore, a treba doći do prve ruke, kako se kaže. A svi muzičari ostavili su snažan utisak kada je reč o izvođenju na sceni, muzički uigrani, to je imalo smisla. I Nišvil Jazz Festival možemo posmatramo iz te dimenzije da nam daje mogućnost da istražujemo, da čujemo nešto drugačije u muziku. Jer iskreno rečeno, ovo što se kod nas vrti, što je komercijalno i što je estrada, to se ne skida sa radiostanica, sa velikih televizija, koncert dođe, dešavaju se i koncerti, manji i više posjećeni, sad je to uglavnom ono, letnji program u sklopu neke manifestacije, ali, brate, malo i dosadno da se razumemo za prave ljubitelje muzike. Što se domaće i eks-jugoslovenske scene tiče. Da, ponavlja se dosta. Mnogo se ponavlja. Zaista, neka velika imena, neke zvezde uz moje dužno poštovanje, više nemam strpljenja živaca da slušam na koncertima. Ja, sve znaš, godinama slušaš ti, pa i radio stanice naš, Ivane. Jedna te ista muzika dosadiše Bogu. Na Nišvilu se niko nije ponovio. Niko se nije ponovio. Iz prethodne godine. I on kaže, čujem neku novu muziku, nešto novo. Pa postoji nešto novo od tih 15-20 imena naše estrade. Ide 1000 novih izvođača svake godine.
To je to, to je taj moment i to je ono, meni su ono, imali komentare, upotrebaju se reči, Nišvil nas prosvetljuje. Pa kažu, preterao se. Nisam preterao. Definitivno, pružena mogućnost, jer objektivno mi prosečni, ako pratimo muziku, ono više za polovinu imena i nismo čuli. Tako je, tako je. I onda imaš prilike da upoznaš, pa aha, ja sam iste večeri ovaj, počeo da pratim sigurno od Kristijana Skota pa nadalje na YouTube kanalu i da vidim šta je to novo, što stiže u neko buduće vreme. Ja sam bio taj moment baš... edukacije i prosjećivanje i tekako značajan. U rodnom gradu Kristijana Skota sam bio gost New Orleans French Quarter Festivala. Nije to onaj najveći, već jedan ovaj, koji je namenski pravljen za turiste i tako dalje. I pa oni imaju možda jednu zvezdu koja možda parira naših 10. Iako su u New Orleansu. To su uglavnom manje poznati muzičari. I svirka služi da se pojede i popije uglavnom. Ne bave se ljudi puno tu, možda na jednom od 10 stage-eva, ovaj, slušanjem baš izvornom jazzu. Uglavnom je to Dixieland ili blues i tako u tim pravcima i publika je dosta stara. Pritom, kad kažem stara, mislim, moj godište je starija i nosi svoje hoklice i seda pored Mississippi-a i ručka ovaj, taj, tu brzu hranu, ispija piva i to je to. U 8-9 ide kući, jer koncert vikendom samo traju do 9, inače radnim danom su završaju 19 sati. Kreću znači od 12, 13, 14 sati. Dnevni su festivali i tu ne može nikada da bude atmosfere bez mraka, bez rasvete, bez ovo. Da, odlična odluka je da Vlatko Stefanovski i njegov novi trio, podmlađen, zatvori festival. A rizična odluka, da, moram reći. Da, rizična, se, jako se bunio zašto da on bude zadnji. Pa kako da on nastupi posle ponoći, pa da ga premesti malo stvarno ranije. Ja sam objasnio, pa zašto mislim na kraju krajeva i tako malo da ga platim, jer oni ja imam... Pa ti si predgrupa ti. Upravo je to prevagnulo. Ja sam rekao, imaš predgrupu Boba Geldofa. To možeš ispričati svima u celom svetu da ti je neko bio predgrupa ovaj, ko je organizao najveći svetski koncert svih vremena. Imao nekoga na vezi, ne stigo smo to da uradimo ranije, ali dobro, nikad nije kasno. Izvolite, dobar dan, slušamo dobar vas. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam vas, Mira je sa Bulevara. Htela sam da pitam, upravo sam vas, gospodine Žiko, čula, kako vam je dosadno kad slušate ovaj istu muziku. A šta mislite, kako je nama koji smo blizu tu, pored Svetosavskog parka ili ovi koji su na Čajeru, da nijedna grupa nije mogla ili bilo kako jedan muzičar sa laganom muzikom, blues muzikom, da bude makar po jedno veče, s obzirom da se nam ukinuli i da ne kažem dana i ovaj Svetosavskog parka i sve to. E ovako, koji dobar je razlog predlog da niko nije mogao da dođe ili da takva organizacija jedna bude? Evo sad ćemo mi Ivanu Blagoviću, ovo je sjajna stvar i sjajan predlog, ovaj, da se jedan stage montira u Parku Svetog Save ili u Čajiru. I zašto bismo iz okvira tvrđeve, ali možda nije loše. I taj predlog, evo gospođa, bi pa, volila bilo sa nekog lagana, neki blez... Bilo je raznih pokušaja, mi smo čak išli u druge gradove, pokušavali da probudimo ovaj, gradonačelnike tamo, da kad dođu velike svetske zvezde, da ne sviraju samo jedan koncert, već da odsviraju nekoliko. Ali verujte da toliko malu ekipu imamo, 7-8 ljudi zapošljenih, da ne možemo, raspadamo se prosto da stignemo, eto, nešto u Niškoj banji smo radili prethodnih godina. Sve ovo je tehnički najveći problem. Jer mi maltene asimilam, okupimo sve ljude koji imaju i ole pristojan razlas i rasvetu, napunimo tvrđavu, jer ne možemo dovesti najveće, ne možemo dovesti Berra, ne možemo dovesti Sky Music, ne možemo dovesti Megaton. To su jako skupe organizacije. Onda forsiramo naše Nišlije i onda su oni locirani u tvrđavi. Ali nije nerealno da to narednih godina i uradimo. Makar svirali neke matineje po niškim opštinama. Mislim da je to prerealnije da radimo te matine koncerte nego večernje koncerte kad se publika ipak grupiše. Imalo je to svoju publiku. Pre 10 godina radili smo, ja sam igrom slučaja bio neki moderator, matine stage ispred Kalče. Yes. Imalo je svoju publiku, yes. I bilo je mnogo zanimljivo i to je bila prilika da promovišeš neke zvezde, usponu, mlade zvezde i to je imalo smisla. Ima, plus Park Svetog Save ima binu. Da, ali budžet nam ne dozvoljava zaista da se širimo više. Eto, ove godine smo radili Nišvil u Toponici.
kao poklon. Mislim, ispred vile i da, to je. Da, da, da. Mislim da jeste humana ideja i sve to. I, a s druge strane, treba platiti poreze doprinosima zaposlenih da biste uposlili još nekoliko ljudi. Nama realno nedostaje baš toliko. Exit ima 100 ljudi više od nas, ako ne i više, u stalnom radnom odnosu. A otprilike težina posla je, pa ako nije jednaka, čak možda i teže je nama, jer mi imamo više živih stage-eva, manje DJ stage-eva, a DJ stage-eva je relativno lako tehnički opremiti i nabaviti izvođače. Lakše je sačekati Exitu, lakše je da sačeka izvođače u Beogradu da pošalje taksi, nego mi koji šaljemo kombije u Sofiju, Skoplje i Beograd. Strašan je posao organizovati smeštaj za ljude, ne promašiti njihove letove u dolasku, odlasku. Jo, kako da ne. Tako da ove godine nismo imali maltene ni jedan kiks u tom smislu, uz ono što je najvažnije, da nismo imali ni jedan incident. To je apsolutno najvažnije. Ivane, još 5 minuta do kraja programa tamo za reklame. Ja se zahvaljujem, predlažem da priču nastavim još mnogo što šta. Mislim da smo sad onako one još sveže impresije. Priču treba usmeriti malo ka Beogradu, zaista. I te kako? Da li iz zavisti ili ne, uglavnom na konkursima mi smo šikanirani, moram reći. I kod Ministarstva kulture, a pogotovo kod Ministarstva omladine i sporta. Posle 10 godina volontarizma mi poslednje 3 godine ne dobijemo dinar za te ljude koji su 12 dana ovde smešteni, obučeni, nahranjeni. To su nedopustive stvari. Ako Srbija želi da se diči Nišvilom, zaista moramo da decentralizujemo ovu priču i da u komisijama sede ljudi sa juga Srbije, a ne Beograđani. Hvala ti za to što radiš, za grad Niš. Dobro radiš. I verujem da će i sledeće 2020. biti barem na nivou ovogodišnjeg i prošlogodišnjeg. Bilo bi sjajno da bude tako. Hvala. U nastavku programa reklame, pa onda i dva prijatna iznenađenja za vas, dragi prijatelji. Budite sa nama.